Ona je muzički pedagog, NLP master, mama dve devojke, osnivač muzičke radionice Bim Bam, autor priručnika Više od muzičke igre, radi na obrazovanju vaspitača, nastavnika i roditelja, a danas će svima nama otkriti kako od sastojaka koje svi imamo u kući možemo za male pare deci napraviti igračke. Ono što ćemo mi danas da pokažemo je, na primjer, ono na čemu ja insistiram kod dece predškolskog uzrasta, a to je razvoj fine motorike i razvoj čula dodira. Pravit ćemo plastelin. Ja sam uzela ovu najmanju šoljicu, a vi možete bilo koju. Mislim, za jedno dete je, na primjer, ova šoljica sasvim dovoljna. I treba nam jedna merica brašna, pola merice soli, pola merice vruće vode, malo ulja i to se zamesi. To je najlepši plastelin na svetu. Kreni da mesiš odmah. I samo ćemo to zapravo promešati i dobit ćemo testo. Ja ću da zaštitim ovaj vaš sto. Mislila si na to, odlično. Pošto nije baš onaj u kućnim uslovima radna površina. Pipni. Odličan je. Da. Mesi, neće ništa ti škoditi. Ovo je boja za kolače. U prahu malo stavite. Znači i ona je jestiva. Dobro. I sad ćemo dobiti plavi plastelin. Jest. A donela sam i crvenu boju, ali je tečna. Zapravo ovo je aroma maline. Znači svako ovo mešanje testa je za njih izuzetno, za intelektualni razvoj izuzetno važno. Smatra se da je za pravilan intelektualni razvoj potrebno da dete svakodnevno se igra sa plastelinom, testom ili peskom u trajanju od 20 minuta. Možemo ovako da napravimo zmijicu. Dobro. Možemo napraviti kao putanje i da deca duvaju ovu lopticu, da vežbaju govorni aparat, da vežbaju jezik, disanje, sve što je u vezi sa samim govorom. Ne znam da li si primetila da danas deca ovako govore. Uopšte ne pomeraju usta. To je zato što im je to sve lenjo tu. A možemo i da napravimo jednu spiralu, jednog pužića. Sad ćeš da vidiš kako. Može da se ovo zalepi, ne mora, može da ide potpuno kako god mi poželimo. Ovo je inače ping-pong loptica, ali imam jeftiniju varijantu. Ovo je loptica od Roland dezodoransa. Odlično. Ovo je hoćete baš da uštekate. Da štekate baš na svemu. Da. Ti si dete i tvoj zadatak je... Ja sam Nina od 3 godine. Da duvaš ovu lopticu tako da ona stigne do cilja. Ajde, možeš ti to. Umeš li ja to, majki? Pa nije ovo baš tako lako. Pa, ali je zabavno. Ajde. Možeš ti to? Evo ga! Super. Ovo je baš bilo interesantno. Hoćeš da ti pokažem još jednu igru? Da, radoznala sam, hajde. Evo vidiš, ovo je kutija od konzerva od Nescafe i ona nam je zgodna zato što ima ove dobre poklopce koje možemo da probušimo kako mi želimo. Ovdje imamo rupice, dobro. Ovdje su okrugle zato što ćeš ti sada da ubacuješ ove pom-pom loptice. Ajde da vidim kako će da mi to ide. Te loptice mogu da se kupe u knjižarama, a mogu i da se naruče preko interneta, koštaju otprilike cijela jedna kesa, €1. To mene zanima, cene me zanimaju. Tako, negde oko €1 košta. Znači ovo imamo ambalažu svi kod kuće, ovo je €1, znači oko 100 dinara bi nas koštala ova tvoja igračka. Ova je manja. Jeste, namerno je jedna manja, a ostale su veće. Zato da bi se malo pomučili. Treba da vežbaju finu motoriku, treba da vežbaju i strpljenje i da završe igru do kraja. Ovo je onda odlično i za nas. Jeste, evo tebi sada drugi poklopac. Ajde da vidim zašto je ovo. Pa sad možeš i ove štapiće. I oni isto mogu da se kupe i u knjižarama i preko interneta, a možete i da čuvate one štapiće od sladoleda. Njihova cena je? Pa isto negde oko €1.
odnosno oko 100 dinara i može da se, za stariju decu, da se naprave ovde boje, da se stavi kolaž papir i onda da se svaki štapić stavlja u tačno određenu rupicu kada uče boje. Boje. A vidiš, ovo je, kao što vidiš, jedna... Aha, ovo je od kupke neke. Od kupke. Dobro. Znači, ono samo što vam je bitno da bude providna, jer deca vole da vide šta je unutra. I ovde da ima što manji otvor. I onda uzmete ove najobičnije štapiće za uši, skinete im vaticu i oni treba da stavljaju zapravo te štapiće u flašu. Tu vežbaju preciznost. Već od 14 meseci deca ovo mogu da rade. I da znate, nije opasno za njih, jer i sa 14 meseci kada se igraju ovima, oni nemaju još uvek razvijenu maštu. Tako da oni sad kad vide da se to radi samo ovako, oni neće ovo stavljati, neće znati da je to štapić za uši i stavljati u uši. I posle može da bude izvečka. Marijana, ti si i autorka knjige Više od muzičke igre. Tu sad ima i igre za prstiće, kao što smo mi danas radili, igre za disanje, za razvoj govornog aparata, za opismenjavanje i razne druge stvari, ali ono što je još bolje je što sam ja kasnije napravila prave domine muzičke. Odlično, daj mi da vidim, evo piše Više od muzičke igre. Šta treba da radimo mi s ovim dominama? Sad ovo je baš pravo računanje i ovo se igra normalno kao i svaka igra domina, samo što nisu brojevi upisani, nego su notne vrednosti, što znači da će dete uz ovu igru nesvesno naučiti i muzičke simbole, jeste, notne vrednosti, ali ono što je najbolje, naučit će i da računaju razlomke, jer su note, četvrtine, osmine, polovine i ostalo. Gde mogu ove sve tvoje igre da se nabave? Knjiga pretpostavljam u knjižari. Jeste, knjiga u knjižari, a igre mogu preko sajta da se naruče, muzička radionica bimbam.com.